Ovo je naselje ili deo grada koji se zove Beg Bašta. Živi ovde preko 1000 ljudi, ima i starih i mladih. Ovaj kej na koji ću nekako izaći je mesto gde oni šetaju tokom popodneva i večeri. Neki trče, rekreiraju. Evo, gospođa je uspela da se provuče ispod ove mreže i da prođe. Ali ima tu i starih ljudi koji žele da šetaju i koji ne mogu. Ova ulica tamo što ide, trebalo bi da vodi do keja. Ako su mislili da rade i ako su ogradili što je u redu, onda su morali ovim stanovnicima ovog naselja da obezbede nesmetan prolaz do keja. Kej je naš pirotski i kej i ovih ljudi ovde. Gde će se prolaziti da bi se išlo do Keja, ja ne znam. Evo, ja ću pokušati da prođem. Ovde se decenijama prolazilo, jeste nažalost kroz školsko dvorište, što nije dobro, ali su tu ljudi išli, i ribolovci, i šetači, i ljudi koji su imali tamo svoje imanja i koji su ovde prolazili. Sada je podignuta velika žičana ograda i ovde više nema prolaza. Svi oni koji su volili da se kupaju ovde na ovom brzaku, sada će ili kao ova žena ispod mreže negde da se provuku, ili će tražiti neki novi put. Ovde više, dragi Piroćanci, drage komšije iz Beg Bašte, odavde više nećete moći na kej. Odakle će se moći, vidjet ćemo. Hajde, idem za ovom ženom da vidim kako. Naš čovek uvek pronađe neko rešenje, međutim, ja ovde dok šetam, viđam stalno mnoge ljude, bake starih godina, koji izlaze na keju. Oni ovde neće moći da prođu. Da vidim kako ću ja. Evo, u redu je.